sam ti stižao. A vi pederi ste me gledali. Sunce vam je bim pedersko. Ti mali. Šta radiš to, a? Šta radiš? Gledao sam kad svo vreme si mi zagledao. Zguzo si mi zagledao. Nisam peder. Nisam peder. Nego mi nisi devojke. Nisi peder. A men zagledaš. Majke ti ga. Peder je. To sam mi rekao. Video sam šta je radio ono veče. Nisam ja bio to. Tosi pedere. Emma pedera. Bravo, Joe. No ti guardi. Bravo, Peter dole. What? Oj! Slice Peter! Pojedetti. Sorevi benzin. Starico pure la pompa.